Jasno da se to danas neće desiti, da je danas samo prva tačka će biti završena, to znači da uđemo pored garde, da čujemo himnu i da se zakunemo, što je lepo, svečano, ali to nije suština parlamentarizma. Očigledno da zbog toga što nemamo predlog za predsednika parlamenta, niti za potpredsednike parlamenta, samim tim ni za generalnog sekretara parlamenta, niti za sastav skupštinskih odbora, niti skupštinskih drugih tela i delegacija, očigledno da proces formiranja nove vlade nije završen, bez obzira ponovo na jedan estradni niz događaja koji se desio u proteklih nekoliko dana. Naime, mesto predsednika parlamenta je uvek važna odluka u formiranju nove vlasti. Naravno da je važno ko će biti predsednik vlade, ko će biti ministri, ali je isto tako paralelno s tim važno i ko će biti predsednik parlamenta. To što mi danas još uvek nemamo ni predlog tog rešenja, niti za predsednika, niti za potpredsednike, to samo znači da je još uvek konfuzija u vladajućim redovima, odnosno u glavi Aleksandra Vučića, i da postoje mnogi pritisci, mnoga, ajde da to lepo kažemo da je to pregovaranje, mada bi to pre mogli da nazovemo šibicarenjem,